Vreme je sada, kao što sam obećala negde na samom startu, da vam otkrijem ko će se uživo upravo uključiti u program Grand Magazina. Njegovo ime je Aleksa Perović, a gde se on to trenutno nalazi, vidjet ćemo za koji sekund, kod kuće verovatno. Aleksa, dobar dan, vidim te, nadam se da ću te i čuti. Da li ti mene čuješ? Da. Ćao, Majo, ćao. Pa nalazim se ovaj kod kuće, ovaj, na podu trenutno, u čošku gdje je moja menjala lampa, tako da celu lokaciju znaš upravo. Čekaj, kod kuće si, nisi nigde izašao. Kako provodiš ovaj 4. februar? Pa, generalno provodimo radno. Trenutno nam je sređivanje lesa u fokusu, tako da radno provodimo, ali se trudimo da uživamo, slušamo neku dobru muziku i tako da nam je baš onako kako treba. A šta je to radno kada niko od tvojih kolega ne radi? Šta je za tebe rad u ovim danima? Sređivanje veša. Dakle, to je novi posao. Nema posla, čoveče, mora nešto da se radi, moram nekako da se aktiviram, ne mogu samo da sedim kod kuće, moram nešto da radim i onda sam eto došao na ideju da trenutno preslažem svoj veš, odbacujem nove stare stvari i uzimam neke nove i tako. Je li to dobro plaćeno? Odlično, verujem i ja to radim povoljno po kućama 5 dinara po satu, tako da sređujemo mormare. Pa nije to baš nešto povoljno, izvini, molim te. Pa dobro, nemoj sad i ti da gledaš u sitna sredstva. Još mi pustila ovu pesmu, ajde dečko, javi se, ponekad ne budi gad. To za mene, pošto nisam čuli prošlo kvotu, ne mislim. Razmisliću da li ću te angažovati za te pare, sama ću da radim, da. Šalu na stranu, zaista, pričala sam malo pre i sa Mimom i generalno pričam iz emisije u emisiju o tome da svima vama nedostaje posao, da se negde cijela ova situacija i prelomila na vama pevačima, muzičarima. Kako je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa definitivno da se prelomila na nama između ostalih. Naravno, tu postoji dosta još da kažem, ljudi koji su ugroženi na neki način, ali opet, znaš kako, ja generalno nisam neko ko ima pravo da se žali previše na sve to, jer smatram da sam sasvim dovoljno i pre ovoga svega radio i smatram da sam bio, ajde da kažem, dovoljno pametan da znam kako da raspolažem sa nekim stvarima i da trenutno mi nije toliki problem što ne radim, naravno da jeste, ali ne toliki, jer postoji drugi biznis kojima ja bavim. Tako da mi je drago da mogu da kažem da sam u ovom ludom vremenu potpuno okej. Naravno da mi nedostaje sama svirka i sam taj moment odnosa sa publikom, pevanja i svega. Ali što se tiče tih nekih stvari, mislim da sam ja lično ove godine prošao dobro u odnosu na to kako su pojedine kolege moje prošle, pošto ti naravno u kontaktu znamo da je jako teško. Tako da, kažem, jedno čekam da se vratimo na posao, čekam da sve se vrati u normalu zbog tog nekog momenta prosto života, što zbog momenta zadovoljstva pri pevanju i pri, hajde da kažem, toj nekoj muzici ljubavi koju ja osjećam prema njoj. Evo, pre samo nekoliko dana je u medijima isplivalo jedno slavlje gde su nastupale neke tvoje koleginice usred ove situacije. Ne znam da li si ispratio to? Ne. Šta misliš o tome? Evo, ja ću te uputiti u priču. Da, je organizovana određena rođendanska proslava, neke tvoje koleginice su pevale na toj proslavi, bilo je više ljudi nego što je naravno dozvoljeno. Je li bilo poziva od nekih ljudi upravo da ti pevaš možda na nekim proslavama? Vidi, bilo je jednog poziva, ali taj poziv je uključivo bukvalno petoro ljudi. Bez pretarivanja, bukvalno petoro ljudi, ali se do toga nije došlo. Što se mogu mišljenje za sve to pite, pa znaš kako, iskreno, smatram da je svako odgovoran, da je svako dovoljno inteligentan i odgovoran za sebe. Ne mislim da je potrebno da bilo koga stavljamo na stup trama, niti bilo koga da dižemo u nebesa od toga što radi. Smatram da sve te moje kolege, niti te kolege, svi ti ljudi na toj kraju koji su bili tamo dovoljno, ajde da kažem, razreli da mogu, da znaju šta mogu biti posledice svega toga, šta ne mogu biti posledice, tako da smatram da je njihova odluka njihova stvar. A što se mene lično tiče, ja ne znam iskreno da li bi se rozvao tako nečemu, prvenstveno i zbog sebe, da duše prelažao sam dva puta koronu, tako da sam... Čekaj, kako dva puta? Kako je moguće da te dva puta zadesila korona? Vidi, ja koliko sam sreće, nije isključeno da će opet. Pa kažu ide na jedan ili na tri. Ili znaš kako kažu ljudi? Ili se desi jedan put ili tri puta?
Znači, da očekujem još jedan put, hvala ti što si mi sad to rekla. To je vratno, ako budemo krali da radimo, kad se budu malo popustile mere, mene će da uhvati. Ne daj Bože, ne daj Bože. Ali dobro, je li bilo sve u redu? Je li si prošao bez nekih posledica? Prvi put je bilo, ajde da kažem, malo nezgodnije, jer mi je imunitet bio katastrofalno u tom trenutku. Baš sam se onako i nezdravo hranio, nezdravo živeo. I onda mi je prilično teško pala ta korona, tih 10 dana sam imao temperaturu konstantno. Drugi put nisam ni osjetio, osim nekog blagog kašlja, i tako da to je što se mene tiče to. Imam jedno, da kažem, lošije iskustvo i jedno potpuno normalno, tako da sam tu negdje na sredini. Jel se čuvaš sada? Čuvam se, naravno, mada sad imam antitela, jes! Aha, tu su antitela, dobro je. Šta rade ćerkice? Ćerkice su trenutno u vrtiću i bit će tamo još neko vreme, uživaju. Srna je pošla u vrtić za stalno pre nekih, ne znam ja koliko ima, pošto smo odstavili neko vreme zbog svega ovoga, ali krenula je ona na full time u vrtić, to je sjajna stvar i za nju i za nas, za neko naše vreme i za neku posvetu prosto sebi. Tako da lepo im je tamo, uživaju, jedva čekaju da odu jedna i druga, kad dođu u kuću onda se igramo, idemo negde, tako da je baš to s tim. Znači, proces adaptacije je prošao kako treba? Proces adaptacije i kod jedne i kod druge prošao ekstremno brzo i ekstremno dobro. Ni Luna ni Srna nisu imali problem sa time, prosto nismo ljudi koji se često druže, koji se često negde, koji stalno imaju neke ljude oko sebe, i onda im nije strano da vide nove ljudi da se združe sa njima, pogotovo što je u vrtiću stvarno prelepa atmosfera i vaspitanci su divni, tako da što se toga tiče... Nema brige, da. Imaš malo tu nezahvalnu ulogu u smislu da si otac dve devojčice, i onda kada čitaš sve te neke vesti ovih dana, pretpostavljam da se plašiš jednog dana i kada one porastu, kako na pravi način vaspitati decu, a onda i kako ih zaštititi od svih nekih stvari koje mogu one zapravo da sretnu na svom putu. Tačno, naravno, pogotovo ovih zadnjih par dana, sve ove teme koje se provlače, o kojima se govori, koje su do sad bila javna tajna, a sad su samo javnost. Naravno da imam strah, ali s druge strane nekako gledam da odnos sa njima baziram na tome da prosto sve mogu da mi kažu. Da li će se to dogoditi, vidjet ćemo tokom godina, ali gledam da imamo trenutni prijateljski odnos gde će znati da sam im podrška u bilo kojoj situaciji i da mogu da dođu kod tate i kod mame da im kažu šta im fali, šta im se desi, šta je problem i tako dalje. Mislim da je glavna stvar komunikacije, pogotovo kod ženske dece, objasniti da smo tu i da je u redu da biti čovek, da je u redu grešiti, da je u redu uraditi neke stvari, da je u redu prosto da im kažemo, ej, slušaj, pitam, ajde da popričamo, da vidimo šta se događa, šta je u tvojoj glavi, šta je problem, gde smo, jer, kažem, mislim da je ta komunikacija i da je taj moment prijateljstva između roditelja i deteta izuzetno bitna stvar. Nekako se nadam da će to biti makar pogodnost više da se neke stvari roditeljima ne prećute, odnosno da se nešto kaže. Da, da prostoji jedan otvoren odnos. Šta, kada bi ti rekla da žele da se bave tvojom profesijom, da li bi imali podršku? Naravno, naravno. Oni bi imali podršku i kada bi rekla da žele da se bave mojom profesijom i kada bi rekla da žele da budu ekonomisti, da budu medicinski radnici, da budu radnice u bilo kom preduzeću, imali bi moju potpunu podršku koliko je to nešto što je moralno, koliko je to nešto što je legalno i koliko je to nešto što rezonuje sa njima. Ne smatram da ih treba forsirati jer se bave bilo čime, to što ja bavim ovim poslom ne znači da će on jednog dana da se bave bilo čime s njim našim poslovima, iako već Luna uveliko izuzetno dobro peva i izuzetno dobro hvata neke note koje mi zadajemo, ali, kažem, to ne znači da ću ne baviti, ali ukoliko podelim, imat ću moju punu podršku, naravno, svemu to. Da. Šta se dešava sa karijerom, sa pesmama? Da li si uopšte razmišljao o tome? Ili si se malo ulenio? Svesno si, pa, znaš kako, generalno se jesam ulenio, ali su mi okolnosti pomogle u tome da se ulenim. Što se tiče izbacivanja pesama, naravno. To ne znači da neprestano svakog dana ne radim na ovim pesmama i da imam već jedno 20-30 pesama koje su onako i od raznih autora i mojih pesama koje čekaju pravi trenutak, zato što i sama znaš, ova cijela prošla godina je bila takve kakva jeste. Nije zahvalno prosto
raditi na tom nekom polju, izbacivati puno pesama, barem po mom mišljenju, kada ja te pesme nemam gde da prezentujem, nemam gde da predstavim publici, jer u mojoj situaciji, koju kažem, ajde na nekom početku manje više, jako je nezakonno to raditi, jer svaki korak mora biti promišljen i taktički dobro odrađen i marketing, naravno. A kažem, ove godine prostora za to je bilo jako, jako malo. I moje kolege, vidiš i sama, jako malo pesama je izašlo u odnosu na svaku prethodnu godinu, što je potpuno normalno. Mislim da sad kad se stabilizuje situacija, da će to biti potpuno drugačije. I naravno da ove godine nema šanse da prođe bez makar jedne, dve i tri pesme, što se mene lično tiče. One su, ajde kažem, gotove, samo se čekam ja da odem finalno. Samo pravi trenutak. Samo pravi trenutak, kažem, jer malo je nezgodno i nezakvalno imati izbacivati sad kad evo gdje sam, evo me na podu, tu je moja lampa, tu je sve, tako da nije baš okej. Deluje mi da si smršao. Znam da si to prenosio svojim pratiocima na društvenim mrežama, da si krenao u proces rada na sebi u tom nekom fizičkom smislu. Jesam i tek sam na početku u tom nekom smislu, jer, znaš kako, nema izgovora u smislu. To što je bilo ovakva godina jeste kada jeste, to je samo izgovor. Mnogi su u ovoj godini u tom karantinu plesali i doveli do savršenstva, tako da to uopšte ne želim da uzimam sebi kao izgovor, jer je to, ja kažem, davanje prevelike moći drugima i drugim stvarima. Ali prosto sam dopustio sebi da eto, malo se opustim, da budem malo u tom nekom smislu čovek, ali ne osjećam se lepo. Znači, nisam se osjećao lepo tokom tog perioda, sada jesam došao na neku kilažu koja je približno tome što bih ja voleo, ali ajde, kažem, nešto je kila dole, ali radim na tome i znam da će tu naravno neće stvari već biti onako što ja želim, a počet da se dođe do vas. Kad nešto zacrtaš, to je to. Iskoristit ću ovu priliku, s obzirom da nismo imali prilike da dođeš ovdje kod mene u studiju, niti da popričamo ovako u javnosti, to je da ti često na svojim društvenim mrežama apeluješ na neke stvari koje smatraš da ti svojom pojavom i brojem pratioca na Instagramu možeš da utičeš. Između ostalog, pokrenuo si jednu lepu stvar, to je bilo još prošle godine, ukoliko se ja ne varam, to je jedan Instagram profil koji pomaže zapravo ljudima da pronađu posao. Šta se sa tim dešava? Pa, dešava se to da odim taj profil koliko god stižem i koliko god mogu. Nisam neko ko ima toliko vremena da tražim ja lično oglase za posao, tako da evo ovako ovim javnim putem molim sve koji imaju bilo kakav posao koji nude, da pošalju na moj posao na Instagram profilu poruku, da reći neće to otvoriti i verovati. Prosto došao sam na tu ideju jer znam koliko ljudima potreban posao. Ja sam neko ko dolazi iz radničke porodice, neko ko zna šta znači imati posao i zna šta znači izgubiti posao. Mnogi ljudi su tokom ove godine, nažalost, izgubili svoj posao zbog cele situacije i nekako sam osjećao potrebu da iskoristim taj neki svoj, ajde kažem, uticaj na Instagramu, da uradim nešto dobro što mene prosto čini sreći. Ja nikad tu apsolutno korist od toga nemam, jer puno puta sam izjavili koliko košta reklama i tako dalje. Ne košta ništa reklama, potrebna je sama dobra volja i samo da ispišete lep tekst koji će biti onako čitak nekome ko želi posao da može da vidi, da može da se prijavi. Najveća zahvalnost će biti to da se jednog dana javite, da kažete, ej, slušaj, dobio sam posao zbog tebe, zbog tvojeg profila, to mi je to, tako ćete platiti. Tako da, eto, apelujem još jedanput na sve koji imaju bilo takav zahtjev za posao, ponudu za posao da se jave na moj posao na Instagram profilu, ja ću vrlo rado sve to. Da, lepo. Šta ćeš raditi danas? Danas, osim ovoga što sam trenutno započeo, ići ćemo na takvicu, pa po decu vrtić, pa ćemo vjerovatno otići malo da prošetamo do Štume na jedno sat vremena, nazad, jer je neki film, potom Transilvanija, drugi deo, tako je, i leće stao. Lepo. Samo još ovo za kraj. Malo pre sam sa Mimom pričala, koja je preko 40 godina u braku. Koliko dugo traje vaš bračni staž? Pa, mi se često šalimo da smo mi u braku od prvog trenutka, što negde i jeste istina, samo nije papirološki, tako da 4 godine mogu da je. 4 godine. Jel sada, vidiš, mislim, malo je možda bez veze pitanje, ali u moru svih ovih iskušenja i današnjice, pretpostavljam da nije ni malo lako održati jedan kvalitetan odnos i brak. Pa, naravno da nije. Svako ko kaže da jeste, taj laže. Naravno da nije, ali je poenta biti prijatelj, pre svega. Ono što ja stvarno savjetujem, da me neko pita za bilo kakvu pomoć vezano za odnos, brak, šta god, biti prijatelj, biti otvoren, biti neko sa ti možeš da popričaš,
bilo kom trenutku, bilo koje stvari, jer mislim da je to nešto što država brak, jer ljubav kao ljubav se godinama menja. Ja vas rekao kao da smo ono 20 godina u braku, ali godinama se menja, posto postaje, dobija svoje neke nove oblike, neke nove forme, ali taj neki moment prijateljstva i taj neki moment podrške, poverenja uvek ostaje. Odnosno, to je nešto što bi trebalo da ostane, jer na osnovu toga se bazira sve ostalo i ugradi sve ostalo. Tako da, moj top stavec, sve budite pre svega prijatelji, pa onda budite sve ostalo. Tako je. Aleksa, mnogo ti hvala na odvojenom vremenu. Ne moraš više da sediš na podu. Puštam te, završavaj obaveze i svako koje to nadam se. Super što si mi oduzela malo vremena, znaš imam našto da se vadim, sad se to ne radim. Čekaj, nekih 15 minuta, to je već neki 100 i nešto dinara si izgubio za ovo vreme. Ja ću da se pravim da i dalje razgovaram sa tobom sad kad završim razgovor, kako ne bih morao da nastavim. Da. Hvala ti, Aleksa, pozdravi naravno Leni, ljubi devojčice i nadam se sledeći put da se vidimo ovde u studiju. Studiju 25. Sa pozivu sve najbolje. Da, veliki pozdrav Aleksa za tebe. Da, čuli ste šta Aleksa Perović radi u ovom trenutku, kako provodi ove dane.